Mislim da smo sada, ne vidimo da ove silne dece monitor, a to ono, znate, kontrola kao šta se sada događa u studiju. Samo da virnem. A, tu smo! Tu ste i vi, i to je važno. E sad ovako, ja se izvinjam, ali ja ću krenuti sa leve strane. Dakle, Jelena Vajdić, dobar dan, dobrodošli. Kako ste vi meni? Hvala bolje, znaš. Tu je muž na oku. Jeste. Je tako? Vi imate tu retku privilegiju da vam je muž stalno na oku, je tako? Jeste. A boga mi vi, Vlada Vajdić, je tako? E sad, kad kažemo prezime Vajdić, onda jednako kulturno-umetničko društvo Rad. Ili društvo Rad. Društvo Rad. Društvo Rad. A što nije kulturno-umetničko? Pa to je po novom zakonu predviđeno da je to neko nasljeđe, da ne kažem socijalizma, titoizma, sad su sve to udruženja građana prema tome. Tu se malo politika umešala i šta da radimo mi sad. Malo mesta za kulturu. Ali, tako je, ali ideja je ostala onako čista, ista, je tako? Ista. A to je šta? Pa ideju društva je davno postavio naš blagopočivši predsednik i dugogodišnji koreograf Čika Bata, Bratomir Lačković, inače Jelenin otac, koji je osnovao društvo i postavio, da kažem, ličnu kartu, odnosno prepoznatljivost društva u programu, programski identitet društva koji se ne preklapa ničim sa beogradskim ili većinom srpskih društava, pošto mi gajimo tradicionalne vrednosti i naše koreografije nisu toliko možda interesantne u smislu neke akrobatike i ne znam čega za populaciju, nego prenosimo obrede i običaje naroda, srpskog naroda. Znači, bavimo se isključivo tradicionalnim prikazom srpskog nasljeđa. To je jedan vrlo važan posao, da tako kažem, čuvanje te tradicije, da to ne padne u zaborav. Ove moderne neka vremena su donijeli te uticaje sa zapada, pretežno koji, boga mi, ovu našu decu i te kako mogu da dezavuješ? To menjaju, da. Težak je to posao i sačuvati i prikupiti kao materijal, jer sve je to daleko za nama. Više nemamo toliko živih naslednika koji pamte neke tradicionalna okupljanja, vašare, običaje, kako se gde po selima okupljalo i oblačilo i proslavljalo. Tako da je naša obaveza time i veća da ono što imamo zabeleženo sa terena, što je Čika Bata uradio, da to sačuvamo, prenesemo njima i da oni to shvate i prihvate kao svoje nasljeđe, a ne kao nešto viđeno. Suprug je pomenuo ime vašeg oca. Kada ste ušli u tu priču? Naravno, zahvaljujući otcu, ali ispričajte. Ja otkad znam za sebe. Tako? Pa ja mislim da sam sa 4-5 godina već počela polako da cupkam na probama. Jako rano sam počela i da igram aktivno, naravno, od najmlađe dečje grupe do prvog ansambla. Onda sam sticajem okolnosti, sad već 16-17 godina ima, počela da radim prvo sa decom, danas radim sa svim ansambljima. Šta konkretno? Kao umetnički rukovodilac, još uvijek. Hoćete malo da nam... Pa to znači da uvežbavam sve ansamble. Radimo, igramo na proba, mislim, učim ih da igraju, da igraju i da pevaju sve. To je mnogo lepo. Ajde da vidimo šta ste ih naučili. Za početak, spremili ste nekih 5, ako se ne sotam, ili malo više? Pa danas smo otprilike odabrali 5 koreografija, 2 grupe dečije su danas. A ako poželimo 7? Može. Može? Evo, suprug je otišao već da se lati harmonike. Dakle, svi radite sve, ali sada u svakom slučaju mi je važno da kažemo šta će to biti za početak. Nikada više ovako lepe dece nije bilo u ovom studiju i zato vam zaista hvala od srca. To je jedna lepota, jedna mladost koja je, ali nije sada neka parola tek takva, nego je istina, budućnost, jesu oni, oni su jesu budućnost, ali kakva. Da, da. Ja se nadam da će da budu jako dobra. Dobro su deca, jeste, lepo igraju, sada ćemo vidjeti igre iz rađevine. To je, mislim, jedna od prvih, ako ne možda čak i prva nagrađena koreografija, imali smo to i na jednom snimku, video snimku, ali 1000 puta je bolje da to deca odigraju ovde. Jeste skučen prostor, ali to ih neće nikako omesti i smesti. Ja predlažem da krenemo. Boy, never, boy, never, come on, Elena, suit that he is.
Vas koji ste ko zna gde po belom svetu, ali u svakom slučaju ja sam uživao, dakle nikada nešto lepše u ovom studiju se nije dogodilo u tom smislu, dakle toliko. Ajde Vlado, Vlada je svirao pa čovjek mora da dođe. Mi smo naši ovde i malo ćemo imati tu toleranciju s vaše strane da razumete da se ovde sve događa u ovom malom našem, kao što ja kažem često, skromnom studiju. Evo već ulazi druga garnitura, o čemu se radi, ko će? Ajde mi. Ovo nam je sada mlađi uzrast, oni će odigrati igre iz Srbije. Oni će igrati igre iz Srbije, ali prvo malo da popričamo mi o radu i trudu. Tako veliki trud i rad sa ovom decom i ja vam se zahvaljam zbog toga. Možda je to prava formula kako decu vaspitati na pravi način, kako da zavole tu neku našu tradiciju. Evo šta kažu podaci. Kroz društvo rad, žive i rade, uče, vole, putuju i pamte. Jako lepo napisano. Ko je pisao? Vi? Nisam. Vlada. Asamblij, ajde mi sada. Koji su asamblij i ko sve? Pa, kao što možete pročitati i kod nas. Neću ja da čitam sve, ja ću čitam, ali vi kažete. Veliki broj generacije je prošlo kroz društvo za 40 godina postojanja naše društva, ova godina je inače jubilarna. I već sad imamo u najmlađim ovim grupama decu iz prve i druge generacije koje su igrali kod pokojnog Pikabate. Znači da se to prenosi, ta tradicija prvo u kući, i dobra sećanja i dobra raspoloženja, jedno veoma, veoma lepo i organizovano socijalno odrastanje u duhu porodice, pre svega u duhu porodice koje su poneli prethodno te prve generacije koje su igrale, zatim to preneli na svoju decu, pa i svoju decu usmerili da dođu kod nas, da bismo ih zajedno sklonili sa ulice, da ne odrastaju uz neke sada trenutno polako uviđavne pogrešne vrednosti, da ih ne vodi samo neki plasman, možda, kako bih rekao, da bi se deca deklarisala po imanju, ne, nego samo da shvate da Srbiju ne čini samo Beograd, da nije samo bogatstvo, tačno tako, da se nađu zajedno, da može za ruke da se uhvate, da igraju neko od radničke porodice, pored nekog sina od direktora ili nešto tako, gde nema nikakvih, u polukrugu su svi jednaki. Jeste, ali još je tu važno ono da sve deca sve više plaćaju danak toj nekoj modernoj tehnologiji ili plašimo se ulice na ono, ali plašimo se predugog sedenja ispred računara i druženja sa mobilnim telefonima. Pa zar nije lepše ovako da se uhvate za ručice, da nauče te neke naše igre? Pa nikada ja nisam, odnosno uvek kad god vidim recimo na nekim slavljima kad se uvate dvoje, troje, onda kažem ovi su bili u folkloru, toliko to lepo onda izgleda i ponosni su kada mogu da pokažu to na takvim mestima, ne samo na koncertima, tako? Naravno, to su. E dobro, sada ovako, da vidimo samo naša Jelena šta je pripremila sada. Ona malo sedi ovde, dragi gledalci, vi to ne možete vidjeti, ali meni je možda i žao što to sve ne možete vidjeti. Ovde dok nas dvojica pričamo, tu iza sa čikanušijem se tu događaju razne stvari, spremaju se, evo, već vidite, druga garnitura stigla, vi niste to ni primetili, vidite šta je magija televizije. Ajmo sada šta ćemo da gledamo. Rekli ste igre iz Srbije. Igre iz Srbije, samo da se čika Vlada. Kako ga zovu? Pa zovu ga Vajda. Vajda? Prezimeno, da. Pa po Vajdić. A pa dobro, može, ajde gospodine Vajda. A to nema veze sa Novakom Đokovićem? Nema. Pa ima tamo neki Vajda. Imate. Pa dobro, isto mu dođe. Ajmo! Thank you.
Bravo, e sad ovako, bravo, bravo, naravno, bravo, ali sad u ovom trenutku ja bih volio da nešto čujemo malo kako se i u društvu rad peva. I sad je ovdje nešto meni ovako poprilično fasciniralo. Gospodin Milan Dragović jeste sveštenik pop, je tako? I on se u jednom trenutku pojavio u društvu. Kako? Da čujemo tu priču. Milan Dragović je došao kad je bio na studijama ovdje na Bogoslovskom fakultetu i obzirom da je iz kraja odakle i pokojni Čika Bata, pa se znaju, znači iz Kuršumlije, iz njegovog kraja, on je došao na razgovor bukvalno po nekoj preporuci, ali zato što je prepoznao jedan segment koji mi radimo, znači negujemo pesme nepopularne za Beograd, nego bukvalno istražujemo pesme koje nije neko dugo pevao ili uopšte nema zapisa tonskog, nego samo u beleženju kao kod melografa. Znači kao melodija, pa im sami dajemo karakter i sve to. Ja predlažem da mi sada čujemo to, evo, sačekat će naša dečica da se ovdje spakuje za vreme pesme. Ajde ovako, to je za našu divnu režiju broj 5. Da čujemo kako naš pop peva u društvu. A to nije, to je bilo na nekom nastupu, tako? Jeste, to je bio jedan godišnji koncert u Sava centru. Pred 2-3 godine. Tako bi. Ja mislim, da. Inače je Milan Dragović sada na službi u Salt Lake City. Čuo sam u Americi, tako da. Pozdravimo ga, ako nas gleda, moguće da nas gleda, ali sada da pogledamo i da poslušamo popa Milana Dragovića. Sada smo to pogledali i poslušali, lepo peva čovjek. Pa mora da zna da peva kad je sveštenik, je li tako? Naravno. Vidim da ste ga primili u društvo. E, se javlja ponekad? Naravno, prošle nedelje smo bili u kontaktu, mi mu pomažemo koliko je u našoj moći odavde. On je tamo prikljen preko crkve u radu njihovog, odnosno našeg srpskog društva, pri crkvi. Jel ima šanse da se ova deca zapute o meni? Ja znam kao član Krsmanovića šta mi je to značilo u životu. Mi smo, ba nismo išli na fakultet te godine, mislim. Svi smo omanuli godinu, ali smo dobili nešto drugo, jedno dragoceno iskustvo. Otišli smo na put, jer deca motivisana
čime dolaze u kulturno-umjetničko, odnosno društvo, ajde sad kako vi kažete. Ja sam išao u kulturno-umjetničko kud, ali nama je motivacija bila upravo to druženje, putovanja i čekali smo da samo, ba bilo gde da odemo. Da odemo do Barajeva, samo da odemo. Tako je, to je i sada. I sada je to tako. Ari Amerikan, može taj pop da pomogne malo? Pa ja mislim da bi u jednom detalju mogao da pomogne. Mi smo u nekim razgovorima već na tu temu da se njihovo društvo, odnosno deca naših iseljenika tamo, trenutno da kažem, da se vrate u maticu i da budu naši gosti. A onda da napravimo uzvratnu posetu. Ali onda biste otišli tamo sa ekipom koja bi mogla i da... Pa vidjeli bi se kojim uzrastom bi mogli da napravimo tu razmenu, jer i te obaveze diktiraju na koji način bi. Prosto, nažalost, plivamo u ovim financijama kako znamo. Jedna takva turneja, pa valjda može nekako i država tu malo sumešala, ili barem lokalna samouprava. To je opština Novi Beograd. Novi Beograd, tako. Pa dobro, da vidimo sa predsjednikom opštine šta vam tu može. Pa do sad smo imali razumevanje, ali prosto ovo je nešto velike zaloge, pa ćemo vidjeti, probat ćemo. Pa ću da ga pitam, dolazi nam gospodin Aleksandar Šapić za neki dan ovdje, pa dogovorimo jedno gostovanje, pa ćemo da vidimo kako je tu stav opštine kad su ovakve mlade snage u pitanju, a pretpostavljam veliki. Ja. Dobar stav. Dobar. Ajmo sad ovako, mi ćemo sada da pitamo vas, da vidimo i da čujemo šta. Ovo je sada deo jedne koreografije Čobanske igre. Čobanske igre i ja predlažem da se naš Vajda namestio. Da, da, da. Ja kad kažem Vajda, uvijek pomislim onog Novakovog. Imate vi vašeg Vajdu, pustite Novaka Đokovića sada u ovom trenutku da vidimo kako i da poslušamo. Dakle, Čobanske igre. Čobanske igre, da. Možete. God vile, podile, tu se krave vodile. Gde god vezde sijale, tu se ovce jagu. Thank you.
ja sada želim da mi se ovde Vajda vrati, a sa vama ću vam popričam o ovome što kaže da ste ostavili trag u celoj Evropi. Šta to znači? Gde ste sve bili na putovanjima? Pomenuli smo Ameriku, ona je malo daleko, ali ste ovde negde bliže bili, a tako im kaže, ostavili ste trag u celoj Evropi. Šta to tačno znači? Pa to znači da smo putovali, skoro celu Evropu smo obišli, gde god smo se pojavili, uvek smo ostavljali jako lep utisak, uvek je zapaženo, ovi nastupi su bili... I dobili ste neke nagrade. I ostavili smo mnogi nagrade, jesu. Pa to, da čujem. Ajde sada, gospodine Vajda, da čujemo koje su to nagrade u pitanju, što u inostranstvu, ali boga mi i što ovde na domaćem terenu. I samo da kažem nešto, slobodno se javite, dragi gledalci. Imate vjerojatno dobru priču sada, dobru priliku za neki razgovor. Svi zajedno da se uključimo u ovo, da vidite kako je sad sve. Postavljaće gospođa Milijana, vjerojatno se javi, ili neko ko ne može da izdrži, a da ne prokomentariše ovo lepoto i ovo mladost. Da čujemo sada nagrade, što na stranom terenu, što na domaćem terenu. Ovako, naše društvo je bogato nekim specifičnim nagradama i specijalnim nagradama koje nisu možda prisutne kod svih društava Srbije. Mi nosioci smo prvog mesta iz Cantoni Grosso. To je svetski festival nagradnog karaktera i gde kad se prijave određeni muzičari kao određeni solisti, kao instrumentalisti, samo taj festival i festival u Langolenu u Engleskoj donose prijem na Akademiju muzičku. Tako smo mi čuli od organizatora. Rad je na tom festivalu od 80-ih godina tri puta bio prvak i kad je bilo pre recimo jedno 5-6 godina kad smo išli ponovo sa mlađom ekipom, tada delili smo treće i četvrto mesto, što je za nas i za uzrast koji je išao bilo izuzetno. To je još uvek sada dostupno na stranici toga. Evo ovako, neko se sada javlja, pa ćemo da kažemo halo, dobar dan i dobrodošli u emisiju za jutarnju kafu. Vidite kako sam ja danas raspoložen, a imam dobar razlog. A vi? Dobar dan želim. Zoran iz Dervente, uvijek ću vas gledat, šalim se. Pozdravljam sve troje i te lijepe mlade tinejdžere i tinejdžerke u tim lijepim nošnjama. I ako vas prvi put gledam, da pohvalim potpuno emisiju prvi i drugi sat, vi ste to nešto jako lijepo izvezli u sklopu emisije i moje uvažavanje. E, to je to. Ne znam šta još da kažem. Pa recite mi, Peđa, što ste rekli ste Zoran? Pa, malo se zezam, hajde tako, kao da budem duhoviti čelo. Pa dobro, bili ste duhoviti, hajde reći ću vam dva ha-ha, je dovoljno. Lijepo ste vi izvedli emisiju danas i moje pohvale. I vama moje pohvale, drago mi je, šta kažete za ovu lepotu u ovom studiju u ovom trenutku? Pa ja sam pohvalio to malo čas i ugrado to. Malo više, Peđa, navikli smo od vas. Šalim se, u redu. Ja to pohvaljujem sve i nastavite da vezete do 5 do 12, tako lijepo kao što ste radili. Sad će ono da vezu, spremili su se vezi. Znate, dok mi ovdje malo pričamo o radu rada, oni se tu iza kamere već spremaju. Ja ovdje mali skroman prostor, ali kako kažu, kada kuća nije besna, ne. Kada kuća nije tesna, ni čeljadi su besna. Ništa, nastavite da vezete dalje, gledamo vas, prijatno. Hvala vam puno na tome, drago mi je, evo danas se javljaju ljudi, javite se slobodno još, imat ćemo prilike, imat ćete priliku za još par uključenja, ukoliko to naravno budete želeni. Spremni smo šta sad, ja vam ovdje pričam, ovdje pričamo ovako malo drugačiju priču, ovdje pričamo konkretnu priču. Deca su se spremila, ove divne devojčice, moram da vas pohvalim, devojčice, fenomenalno pevate. Na fenomena! Ovi dečaci malo su u pubertetu, jel dan malo... Jeste, s njima uvijek probleme, ima njihovo mutiranje, da. No dobro, to rešićemo danas sve. Imamo nekog pored telefona, izvolite, odakle vi zovete... Dobar dan, nešto, pozdrav vama i vašim gostima. Zovem iz Beograda. Hvala. Ja mislim za kraj nedelje, petak, pred sutrašnji vadnji dan, večer i Božić, katolički, nema lepše emisije. Pored male dece. Želim da pohvalim ove vaše goste, divni su. Fascinantno je da deca tako mala igraju, pevaju sa osmehom na licu. Meni to nikad nije bilo jasno kako to može, ali verovatno neka vežba, jel? Onda, htjela bih da pitam vašu gošću, šta je teže, biti kolovođa ili biti kec? Jer nekako mi to ovaj počinje, ovaj završava. I htjela bih da pitam još jedno pitanje.
S obzirom da su to ipak manja deca, da li imaju u sklopu svojih igara neke vlaške igre, jer sam gledala na jednoj svadbi pa sam se fascinirala tim vlaškim igrama i tom brzinom i tim pokretima. Želim im svu sreću i da skupe sredstva i da odu u Ameriku. Joj, to ja želim. To svi želimo. Sigurno, sigurno. Da čujemo, kec ili kolovođe? Pa bude mi odgovornost je podjednaka. Znači, vrlo je važno... Kakav diploma? Nego šta. Što se tiče vlaških igara, mi trenutno na programu nemamo vlaške igre, zato što naš program se koncipira na više onako na centralnu južnu Srbiju, više na tradicionalne, izvorne, specifične igre, znači igre koje ne igraju druga društva. Znači, naš program ne igra, ja mislim, nijedno društvo u Srbiji. To ste ponosni zbog toga? Jesmo. I to treba da budete ponosni. Da. Pa šta smo sada rekli? Sada smo spremili ove koreografije Kraljice o duhovima u pustoj reci, ali ovo je jedan mali segment, igramo samo igru koja se zove Drčanka. Drčanka, ajde da tu vidimo, a možda je verovatno i da dobro čujem. Da. Da. Drčanka. Pljeskam, ali ne pljeskam sam. Dakle, imamo puno ljudi koji u ovom trenutku prate ovaj program i drago mi zbog toga. I sad bih hteo da nama Vajda ovde stigne i pričamo o toj školi. Vidimo da su ovo zaista... Je li ovo najmlađi? Nije, imamo još jedan mlađi. Još mlađi? A gde su oni? Pa, u školi. Kući neki ne idu u školu. Dobro, biće još prilike. Bili su, oni su mnogo mali. Pa nismo hteli... A isto tako su obučeni slatko i... Jesu, naravno. Odakle vam pare za kostime? Za nošnje? Snalazimo se, imamo pomoć roditelja veliku, tako da nam je to osnova. Dobro, ono što se neguje u okviru društva jeste i pevanje, ali to ćemo sad pogledati odmah posle uključenja. Odakle vi zovete? Dobar dan. Australija! Dobro veče! Australija, dobro večer, Beograd zove. Halo, dobro večer, dolazanje. Dobro večer, Australija, Sidnija, ako sam dobro shvatio. Znate šta, pošto malo bi bila televizija, jako sam se smanjio, gledam uživo, hoću da znam gde se održava ovaj folklor, gde u Srbiju, ja sam rodom iz Paraćina. Vi ste iz Paraćina, ovo je Novi Beograd u pitanju. Ansambl Rad, odnosno društvo Rad, se nalazi na Novom Beogradu i tamo oni rade, kako rade, sad ćemo čuti koliko poteškoće imaju, kako se snalaze, čujemo i sami. Para nema, ali ljubavi ima. Ali ima zime. Ime i zime, a kod vas je vrućina, jel? Dajte nam prvi stepen. Kod nas nema, kod nas je vrućina. Ja vam molim samo režiju malo jače. Gledam folklornu grupu, pošto vidim tamo uživo, javljaju se, pa rekao, ajde i ja da se javim.
Ma vi ste divni što ste se javili. Recite mi, koliko vam nedostaje ovako nešto u Sidneju gde živite? Ja živim okolino Sidneja, između Kamberi i Sidneja. Inače, ovdje sam 44 godine. Dobro. Svake godine dolazim u Srbiju, rodim sam od Paraćina. Pa sad gledam u folklornu grupu i vidim broj telefona. Ajde, rekao da pozovem, ne znam o čemu se radi. Eto, videli ste. Mnogo nam je drago da ste nas pozvali. Veliki pozdrav odavde iz Beograda vama u Sidneju i nešto specijalno... A to je država u Novi Beograd, jel da? Novi Beograd radi. Imate neki sajt? Da, da. A dobro, vidimo se u maju u Beogradu, da. U maju, eto, čuli ste. Dakle, možete da pogledate na sajtu kako ide, www.rad.org.rs. rad.org.rs. Možete da ih kontaktirate. Mnogo nam je drago da ste zvali čak iz Australije i to nešto znači za vas, je tako? Naravno. Hajmo da poklonimo gospodine Australije i svima vama koji ste tamo negde daleko, malo ove rodne grude, malo ove naše pesme, malo ovih naših igara i malo ove naše mladosti ovde nigde nema, je tako? Naravno. Ukako sam ja u patriotski. Hajde malo podršku. Nema šta, to je to. Sve rečeno. Dajte komandu. Hoće da igraju? Šta će da igraju? Sada će odigrati jednu igru koja se zove Bisernica. Ovi naši Bisernica. Ovi naši Biserni? Jeste, igraju Bisernicu, da. Evo dobro, da nam se naš Vajda namesti, da uzme harmoniku. On je čovjek leteći, jel tako radi u radu? Tako, sve radi. Sve je on. Dobro, ako tako vi kažete. Thank you.
Dakle, bravo, bravo, dakle, bravo od srca. Oni su na ovaj način nekako nam pokazali kako mogu i kako znaju i kako ste vi to od njih lepo naučili. I to je jedan, po meni, mnogo važan posao koji ste odradili sa njima, taj pedagoški rad. Evo tu negde na kraju ove priče o vama piše da je taj odnos prema deci ključan sa različitim uzrastima i da ih na neki način usmeravate i izvodite na pravi put. Ja sad bih volio da se vratim onoj priči o pevanju. I tu smo nešto imali nekoliko tih ponuda, što kažem, na stolu, da ilustrujemo tu priču. I onda smo se dogovorili, imamo neke dve pesme, ali samo 3 minute do kraja, pa sam mislio da na neki pravi način završimo današnje druženje, da se vama zahvalim, da se deci zahvalim, da se orkestru zahvalim, da se svima zahvalim koji rade u radu. Koga treba da pomenemo još, da se ne ogrešimo nekog? Pa najpre samo našeg osnivača Čika Batu Lačkovića, a hvala svim roditeljima koji su nam omogućili i kroz svoje učešće i prisustvom i decom da budu sa nama. I Slavicu Tomić, koja je takođe ovaj umetnički rukovodilac dečijeg ansambla, ali trenutno zbog posla nije mogla da dođe. Nije mogla da dođe, ali tu je duhom verovatno sa nama. De gora ste bili! I mi smo se potrudili, vi ste se potrudili, hvala vam na tome da budete danas zajedno sa nama. Kažem, uživajte u ovoj mladosti gde god da ste na ovoj planeti, a čujete, čak iz Australije se gospodin javio. Svima veliki pozdrav i samo malo da ilustrujemo, to je pesma o ljubini, to smo se dogovorili, duet je u pitanju, ali vi kažete kakav, specifično je nešto u pitanju. Pesmu smo obradili, to je goranska pesma, znači sa Šar planine, selo, postoji gornje i donje Ljubinje, pored koga je tekao potok koji se povremeno javlja, ima u zapisima iz 900. godine. Pesma se trenutno prenosi samo na veseljima kod naših, da kažem, goranaca. Mi smo je obradili u našem viđenju pesme. Hvala vam na tome. Još jednom, prijatno, imajte lep vikend, čuvajte ovu decu. To isto važi i za vas, za sve vas. Hvala i vama. Hvala vama.